Dobrodošli na Nauka Fit Podcast. Danas fatam zadnjeg Pokemona u Nišu, odnosno zadnjeg Pokemon trenera. Jesi ti zadnji Pokemon trener u Nišu, jer sam vas sve doslovno intervjuisao. Pa prvo bolje te našao, kako bi se reklo, a što se tiče Pokemona mislim da se obuhvatio, da kažem, trenere koji su kvalitetni na našem području. Sigurno ima još trenera u Nišu, ali mislim da smo dosta ljudi koji kvalitetno rade, da kažem, tom južnom delu Srbije, da si dosta ljude našao. Pokemon. E sad, koji je trenera, koji Pokemon, to ćemo da se dogovorimo mi. Odlično. Znači, ti se smjesio na ovom mom operacijskom stolu, možemo sad secirati tvoj mozak dok ti seciraš biomehaniku čušnja, je li tako? Može, naravno. Odlično. Znači, mi smo se dogovarali, nešto malo dopisivali, kako, šta, i ja sam rekao možemo malo raditi neke pokrete, ovo, ono, čučanj, hinge, analizirati. Ti si meni rekao, tu ima sigurno da se priča sat i po tome. I onda kad ja sam to nekako vodio monolog o dijalogu koji možemo vodim u svojoj glavi i na kraju kraja zapisao neke crtice i onda sam stvarno vidio da se o čušnju možemo doslovno 2 sata da pričamo o tome. Ali prije toga bi te htio pitat, imao si jedan IGTV odličan video u kojem pričaš zašto je dobro naučiti pravilno neki pokret da ne bi kasnije morali, jer kasnije nam bude teže. Možeš malo o tome sam kratko za uvod neki? Pa generalno naš mozak za šta god da radimo voli automatizaciju. Znači šta god da radimo i da ponavljamo u nekom vremenskom periodu, on će naći način da to isprogramira, da kažem, da uz što manje utrošak energije i uz što manje korišćenje svesti radimo bilo šta, znači šta god da radimo u životu. I sad, ukratko suština je da kada mi krenemo da radimo, da učimo izvođenje vežbe, ako to bude pogrešno i ponavljamo mnogo puta, mi ćemo i da ojačamo na neki način u tom obrascu. To će se formira. Generalno, način učenja pokreta u mozgu kreće iz te gornje motorne kore kada koristimo svest. Znači sam kada si učio i kada smo počinjeli da treniramo, morali smo da razmišljamo o milion stvari. Kao kaže ti neko, kukovi ovako, kolena ovako, udisaj tu, stegni stomak, ti bukvalno se izgubiš, razumeš, dok to radiš u početku i kasnije kako prolazi vremen, sve te neke informacije koje se same sklapaju bukvalno postaju većim delom nesvesne. Isto je kao kad vozimo auto ili bilo šta, kada vozimo auto, biciklu, kada vozimo, mi možemo da pričamo na telefona, da radimo nešto. I u principu problem najviše nastaje kada se pogrešno nauče neki pokreti, znači kad kažem pogrešno ne mislim na neke sitnice u tehnici, nego da kažem kada se radi užasno, radimo sa velikim kilažama i sad ako bi mi trebali da menjamo taj ceo pokret, ako je neko dosta utreniran, a žele da ispravi tehniku, morao bi sigurno mnogo da trpi vremenski, u smislu mnogo više nego da je učio, da kažem, kako treba. S druge strane, to trećenje koje je radio morat će minimum da prepolovi. Znači, jer jednostavno, ako si baš loše radio si, ne znam, nešto sa 150 kilograma, a želiš da to koriguješ, morat ćeš mnogo da se vratiš unazad. Jer će uvek kada dođe veća kilaža, taj nesvesni deo koji je, kao da imamo save neki u mozgu, da kažem laički, uveć je to da preuzme odnosno na ono svesno, zato što je to već duže vreme ponavljeno. I u principu to su neke osnovi, zato ja smatram da pogotovo rekreativci kada kreću trebalo bi da obrate pažnju na pravilno učenje tehnike. Što se nas naprednih tiče, mi možemo da korigujemo dosta toga, ali nikada neće biti, siguran sam da nikada neće biti isto kao da smo u početku učili. Znači, ako si nekad nešto pokušao da koriguješ, ja sam pokušavao i stvarno mi je trebalo dosta truda. Mnogo više truda mi je trebalo. Recimo, primer jedan, ja sam radio ceo život zadnji čučanj, znači high bar čučanj, low bar nisam radio i bio sam i na takmičenjima u powerliftingu kad sam bio pre 7-8 godina, ja sam uvek high bar radio, znači to mi odgovaralo. Ali sam posle nekog vremena, pre možda 7-8 meseci, hteo da krenem prednji čučanj da radim. I prednji čučanj sam počeo, ja sam radio seriji sa 180 kg kad sam radio high bar. Ovo sam počeo sa 30 da radim, bukvalno. Znači, dok ja to sve naštelujem, razumiš, i sad sam došao, ajde da kažem, pošto ja radim baš dugog čučenja, jednostavno našao sam način kako da radim, imam i predispozicije i ja radim sad sa 90 kg, bukvalno posle 6 meseci. Znači, hoću da kažem koliko vremena treba da se radi, ako se nešto drugačije radi, da bi se to naučilo i da bi se radilo kako treba. Ja sam htio da naglasim da sad kad mi krenemo u ove neke nijanse i detalje ovih svih nekih tehnika, da ko što si rekao, da ne treba sad recimo, ne znam, ti si išao, kažem, x osoba ide sa 60 na 80 kila, poveća svoj neki čučanj i onda ukorporira neku od ovih, sad što ćemo mi pričati uskoro, nekih stvari i nastavi sa 80 kila. Ne bi trebalo, ili tako, trebalo bi da malo vrati ili da uzme neki dodatni dan, neki da sa manjom kilažom radi tu neku novu tehniku, sad bilo šta o čemu budemo pričati. Slažeš se tu ili imaš nešto dodat na to još? Pa generalno uvek će da dođe neki, znači kada mi pravimo progres da dođe, da mi zavaramo sebe, znači generalno stavimo više kilograma, recimo smanjimo možda amplitudu pokreta ili nešto se desi, ali to je normalno, ne možemo da kažemo da tehnika bude perfektna u svakoj situaciji, ali ako želimo da radimo na tehnici, da kažem paralelno, ja recimo tako volim da radim, ako imam neki teži dan, recimo ajde pošto pričamo o donjem delu tela, ja radim to, da kažem radim, ako upravim neke sitne greške, ok, sve ok, ali imam drugi trening kada recimo radim više tempo, fokusiram se malo više na taj drugi deo i onda mi bude, da kažem, paralelno na tom glavnom delu, u tom glavnom danu kada radim, znači bude paralelno rasle snaga i tehnika i to mi neki, da kažem, ok mi je pristup skroz. Slažem se. Pričao si o high bar, low bar, front squat, znači to su neka tri glavna. Koji je najbolji za hipertrofiju? Tu nećemo ništa pričamo generalno, ja imam svoje mišljenje, mislim da je mišljenje većine da je front čučanj mnogo bolja opcija. I ja ću da navedem neke moje razloge zašto smatram da je to tako. Sada ako analiziramo poluge i šta se dešava, kako izgleda, da kažem, čučanj, samim tim vertikalni ćemo da budemo, bez obzira da li imamo duge butine ili kraće, da kažem, kada bi ta osoba radila low bar i high bar čučanj, drugačije bi to izgledalo. Mnogo manju kompresiju imamo na leđu. Znači jednostavno zato što nam je šipka ispred, trup je uspravan, nema toliko pomoći sa strane od pozadi. S druge strane, kada mi radimo low bar, velika je kompresija na taj ceo, znači bukvalno na cela leđa, lumbalni deo, jednostavno karlica, hteli mi ili ne, će da ima blagu tu anteriornu orijentaciju. Znači, jednostavno nemoguće je da budemo u toj idealnoj, što ja kažem, stak poziciji između rebara i karlice, da se kreće baš zajedno, uvek će u nekoj poziciji malo da se to, da kažem, izmisli. Onda dobijemo dosta leđa, mnogo smo jači svako na low baru, znači tipa ako neko ide 200 kg low bar čučanj, ali imamo manju amplitudu pokreta u kolenima, imamo, da kažem, mi imamo fleksiju u kukovima, ali je to na račun toga što se trup dosta naginje i dosta pomoći od toga imamo kroz, ajde da kažemo, erektor. Suština je što sa 200 kg, ajde da kažemo, low bara, mi bi mogli sa mnogo manje kilograma na front čučnju da dobijemo iste rezultate, možda čak i veće, uz, da kažem, mnogo manje angažovanja leđa. To je nekako najprostije i najlaički objašnjeno. E sad, ima studija koje kažu da, to sam još ranije čitao, da nije toliko bitno za hipertrofiju u smislu za kvadriceps, da li radimo low bar, high bar, ali opet ja bih rekao da je to dosta individualna stvar, to su neke smernice naučne. Ako uzmem u obzir osobu koja ima duge butine, ja sam 100% siguran da sa low barom neće da izgradi velike noge i kvadriceps. I da, bukvalno imao sam prilike gde ljudi kada rade low bar, ako su visoki sa dugim butinama, ubacimo neku varijaciju, drugu, gde imamo opterećenje napred, podignemo pete sa mnogo manje kilograma, kreće da se, da kažem, i aktiviraju kvadricepsi, ajde to što imamo senzorne informacije da radi, ali se vidi dosta vizualno. Tako da, eto, to su neke stvari, ja bih volio da čujem i tebe ako bi nešto dodao. Neću da se s tobom svađam, ali meni je high bar definitivno, ja ne volim low bar nikako, ali front squat mi je, prvo moram istegnuti ruke, pa onaj laktove, pa ovo da bi došao u front rack poziciju. Pa i sad uzmiješ gurtne i ufatiš s gurtnama. Da, ok, da. Tako sam radio, to je odlično, odlična varijanta. Sad pazi, izvini. Reci. Ti si napredan vežbači, mi smo svi kada smo krenuli da radimo, mi smo krenuli u staroj školi, razumeš, tad front bar nije toliko, front squat nije toliko bio, uglavnom je back squat bio oličenje čučnje. Sad, kada bi neko krenuo kao početnik sa podizanjem peta i da krene, recimo, početniku je nebitno da li drži 20 kg u goblet poziciji ili drži 20 kg na šipci, gde se, da kažem, svašta dešava, ako krenu u goblet poziciji, to je slična pozicija koju će da zauzimaju kukovi, kolena, skoči, zglobovi u odnosu na front čuče. Znači, sličnije nego što je back čuče. Ako krenu odatle, pa se prebaci na zerčer, pa onda dođe na front. Samo što će mu biti potrebno ovo za laktove, ali gurtne, nema potrebe da koristimo uopšte taj pun, kako se kaže, hvata, tako da mislim da, sad, i za mobilnost ću isto da ti kažem neke stvari koje si je rekao, ali ti odradi svoj deo, pa ću ja posle baš za to da kažem. Pa neću puno da pričam o tome, ali slažem se s tobom da je to stvar navike. Znači, ja čitav život doslovno radim high bar squat i onda sam jednom probao raditi low bar, nije mi se nikako svidio, front squat mi se na drugu stranu svidio i razumijem zbog poluga da je definitivno manje kila moraš koristiti da bi na kvadriceps nabio tu neku silu. Tako da stvar jedna koja mi još smeta kod front squata je to, nisu modrice, ok, modrice, cool, znaš, imamo ko što kaže, bio sam u ratu, imao sam modricu, znaš, u teretani, ali me bole ponekad ramena od toga, zato što mi bude, recimo, ne znam, 80-100 kila naprijed, razumiješ? I onda par puta mi se isto desilo da mi počeo gušiti dok sam ga radio, tako da ima tu neki, a što kažeš ti, da ga radim duže, stvari u tome nisam mu dao možda šansu dovoljno, dao sam možda jednom 2 mezociklusa šansu i nije mi bio baš, kažem, nije da mi se nije nikako svidio, bio mi dosta dobar pokret, ali da sam mu dao dužu šansu i da sam na kraju krajeva, ko što kažeš, krenuo s njim. Sigurno bi sad meni bilo čudno ići na ovaj high bar back squat, vjerovatno. To se slažem. U principu sad ako analiziramo i high bar squat, nije ogromna razlika. Znači, to nije velika razlika pozadi koliko je opterećenje i to. Sad, zavisi opet od anatomije čoveka, odnosno odnosa bukvalno udova i trup. Znači od toga dosta zavisi kako će to da izgleda i zato sam ja pristalica da se podižu pete ako želimo da radimo bolji čučin. Sad, te pete, kada neko kaže podižemo pete, neko misli da je to olakšao sam dorsifleksiju, skočnu zglobu i to je to. Ne, znači čitava lančana reakcija do vrata se dešava. Bukvalno. A sad ću da dam primer. To si gledao klipove. Znači, da li si video koliko često vidiš ženu da radi čučanj, zadnji čučanj, a da nema cela su leđa u ekstenziji. Znači, nema samo lumbalna ekstenzija, bukvalno cela leđa. Ovako. Ja retko sam video ženu koja radi čučanj da gornji deo leđa nije u ekstenziji. Što nije dobro. Znači, torakalni deo leđa treba da bude u relativnoj fleksiji i to je normalna stvar. Mi kao tražimo neki neutralni položaj, u stvari torakalnu fleksiju koja je normalna, mi ispravljamo tako što pravimo torakalnu ekstenziju i cela kičma bude u ekstenziji i donji deo leđa najviše trpi. I onda se žalimo na butt wink, na čučnju, a u stvari nam nije problem mobilnost, nego je problem strategija kretanja. Znači, mi ako idemo kukovima nazad, kao što je low bar, i dođemo do paralele, što je super, low bar ne bi ni trebalo se raditi duboko, sad su kukovi najudaljeniji od kolena. Ako želimo da low bar ili high bar radimo dublja, kukovi su najudaljeniji od tela, kukovi su pozadije, mi moramo da se približimo našim kolenima. To je jedino moguće preko butt winka. Ne postoji šansa da se mi spustimo dublje ako idemo kukovima nazad bez butt winka. I svi misle da je butt wink problem skočnog zgloba, nije strategija kretanja. Znači, ako kukovi idu nazad i želimo duboko, neće to da bude kako treba. Doći će do tog butt winka. I plus ta ekstenzija. Znači, ako krenemo iz lumbalne ekstenzije i krenemo sa tim anteriornim tiltom, jednostavno čim odemo dublje, kardica mora da se vrati u neki neutralni položaj. U stvari nije problem mobilnost, nego smo krenuli iz anteriorne orijentacije te kardice, da je ona morala da ode posle u posteriornu orijentaciju. Hoćemo na butt wink, ja sam htio krenuti od ozdo, ali hajmo od butt winka, jel ne valja, jel valja? Mislim, ti si rekao sad da je nekako nepoželjan, ja ga radim, ja idem duboko skroz na čučnju i radim ga, imam ga. Sad ću ti reći, nije nepoželjan, butt wink, znači postoje različite stvari kada pričamo, jedno je butt wink, drugo je relativna fleksija kične u donjem položaju. Znači relativna fleksija lumbalnog dela leđa, to je normalna stvar ako želimo da radimo duboko. Znači ako uzmemo u obzir, evo Afrika, to su ljudi koji provode dosta vremena svog života u dubokom čučnju i pogledamo slike, vidjet ćemo da je lumbalni deo u relativnoj fleksiji. Što je normalno. To je naša normalna orijentacija skeleta u donjoj poziciji na čučnju. Problem bude kada mi želimo da čučnemo, da budemo ispršeni cele. Veruj mi. Spustimo se dole u čučnju, a sad, znači, spustimo se u najdobljim mogućem čučnju i sad se trudimo da se ispršimo maksimalno u tom donjoj poziciji. Kao da je to neka neutrala. iz te pozicije vratimo se gore i vidimo šta smo dobili. Da je to neutrala dole, kada se skroz isprsimo, gore ne bi bili ovako. Znači, taj butt wink može biti problem ako je pogrešna strategija. Evo sad o čemu pričam. Kada si na low baru i kada krećeš kukovima nazad, ti si krenu nazad, kadlica će ovako da bude malo postavljena anterior. Tu je velika kompresija i lumbalni deo prelazi iz ekstenzije u fleksiju, iz fleksije u ekstenziju. Ali ako sad uzmemo, na primjer, drugi oblik, radimo front čučanj i radimo sa podignutim petama. I umjesto da kukovi idu nazad, nama kukovi idu istovremeno, znači kolena napred, kukovi relativno dole. Kukovi idu nazad, znači na toj poziciji, i bukvalno se kreću kao neki lift. Ta ću skroz donjoj poziciji da dođe do relativne fleksije, ali nije bilo hiperekstenzije u leđima u početku. I nema tog prelaza iz ekstenzije velike u fleksiju. Znači ima mnogo manji prelaz i u donjoj poziciji ćemo da vidimo, ako neko dode skroz u dole, blagu fleksiju. Ali razlika je šta se dešava sa sakrumom. Znači taj sakroiliačni zglob, znači sakrum koji se nalazi između karličnih kosti, on ima relativne pokrete u odnosu na karlicu. Ako radimo low bar čučanj, po biomehanici to nije čučanj, to je hip hinge pokret, jer sakrum se gura napred u notaciju. Znači sad malo je komplikovano nažalost, ali sakrum se gura napred, a mi želimo da čučnemo duboko. I svi mišići drugačije se aktiviraju i dispozicija naših trupa je drugačija. Znači ako želimo dubok čučanj, treba da radimo vertikalno, što više. Znači zato se podižu pete, jer bukvalno ceo kinetički lanac od stopala do karlice, do gore, menja bukvalno celu orijentaciju skeleta da bi mi mogli da maksimalno adekvatan način da čučemo duboko. I generalno to što mislimo da nam treba mobilnosti za dubok čučanj većini, nije problem mobilnosti, znači nije problem mobilnosti, problem je strategija koju želimo da koristimo za nešto što drugo. Znači mi koristimo pogrešnu strategiju za neki drugi cilj. Ako imamo cilj da čučemo duboko, treba da se krećemo vertikalno. Ako imamo cilj da dižemo kilaže, da budemo jaki, da budemo powerlifteri, onda low bar čučanj, kukovi nazad i paralela tu negde, i to je to. Znaš šta, ja imam mali problem, ja sam sve pratio na engleskom uvijek i sad neke stvari, neku osnovnu anatomiju, ne razumijem baš najbolje sve stvari, ali nema veze. Nećemo sad te moje stvari. Sljedeći? Ja učim se na engleskom i onda kada treba na srpskom da objasnim nešto, mnogo je komplikovano jer mi nemamo terminologiju adekvatnu. Znači ja to što kažem nutacija, kontranutacija, to su mi preveli bukvalno, znači kod nas teško je da se objasni dosta stvari šta se dešava. Znači mnogo je duže, na primjer, bilo šta. Znači anatomija kad se uči generalno se ne uči na našem jeziku, to je baš je da kažem komplikovan naš jezik da bi moglo da se to manje više, malo teže se objasni na našem jeziku nego na engleskom. Kontam, ne, 100%. Htio sam te pitati sad jednu praktičnu stvar za ovako kao trenera. Uživo kad imaš neki personal trening, kad neko ko će te naučiš, nije bitno koji pokret, ti možeš reći, haj sad to, pazi na to, on uradi par ponavljanja, ti kažeš, jesi vidio to i u drugom setu popravi to, na primjer. A šta rad kad imaš nekog ko ti šalje svake sedmice video? Kako tu onda? Sad ću otprilike da kažem moj način rada, kako sam to našao način da ja to korigujem. Prva stvar je što ja pred početka saradnje radim određene testove, ali ti testovi nisu toliko bitni ako ih pogrešno interpretiramo. Sad, na primjer, davao sam primjer, ako nam nedostaje, na primjer, neko radi unutrašnju rotaciju ramena i sad vidi da mu nedostaje unutrašnja rotacija ramena i kaže, kruti su ti ovi mišići. Ništa ti ne znači test, ništa apsolutno. Istezat ćeš ovde nešto tu kao na 2 minuta, posle 5 minuta će to da se vrati sutradan, ali ako imamo informaciju da uvek kada nedostaje unutrašnja rotacija, znamo da je cela ova strana u izdahu, znači cela strana, naša desna strana tela, i da su rebra spuštena u internoj rotaciji, znači bukvalno ovako, kompresija, spuštena su rebra. Ako to znamo i ako znamo šta to vuče, koji su mišići kruti, šta je sa dijafragmom leve i desne strane, onda taj test bude nešto mnogo validno. Sad hoću da kažem da kada ja odradim sa klijentima testove, kada radim femure, odnosno butine, opsege pokreta, ja dobijam uvid o celoj karlici, štanje karlici. Tačno znam šta je problem u toj karlici. Znači, ako popravljamo femure, moramo da znamo karlicu. Ako pratimo ramena, tačno imamo opseg to je tačno imam informacije o celokupnom opsegu, to je ne opsegu pokreta, nego o bukvalno od dijafragme. Čuješ se. Nešto se čuje kod mene kao da, ili kod tebe možda spolja tamo nešto. Ne, kod mene nema ništa ovdje. Dobro, nema veze, izvini. Znači imamo taj akselni skeletal, rebra, dijafragma i sve što se nalazi ispod. Znači kad ja testiram ramena dobijam bukvalno apsolutno uvid u celokupno to stanje. Znači sad ako pričamo i o primarnim kompenzacijama koje nam se javljuju, bukvalno ono što pričamo simetrija ne postoji. Znači da nismo simetrični ne bi se kretali. To jest da nismo asimetrični ne bi se kretali, ne bi mogli da se kreći. Znači i onda... sada kada radim te testove ja dobijam uvid, imam način na koje to rešavam, ali kada radim vežbe, ja kada radim sa početnicima određene pokrete imam regresije pokreta. Naprimjer, neću početnika nikada stavim na high bar čučnju, zato što imam druge varijacije, jer njemu tih 20 kg ništa ne znači na šipci, ako on početnik i on ne može više od toga. Mogu da nađem mnogo bolji način da on radi isti taj pokret sa isto kilograma, ali da bude mnogo bolje, bez mnogo coachinga. Znači, po mom mišljenju, dobar trener nije onaj koji daje mnogo uputstva, nego trener koji sa što manje informacija mnogo dobije više od toga. Što više informacije dajemo klijentu o nečemu, o nekoj vežbi, to će više da ga zbunimo, 100%. Znači, moramo da radimo način da u što manje informacija dobijemo ono što od klijenta ili te vežbe tražimo. I to mi je da kažem, imam regresije, na primjer, ako radim čučanje, ako je skroz početnik, znači koji nikada nije ništa radio, njemu će 3 serija body weight lupam biti upala, ali ajde, da kažemo malo viši nivo koji bi bio nešto, na primjer 4-5 serija bi imao upale, ja bih podignuo 5, dodao bih front reach, znači na primjer tag koji imamo, gde imamo front reach, znači ispred, to će da pravi counterbalance našeg tela celog i dobit ćemo bukvalno relativno vertikalno kretanje trupa, kardica veoma je teže iz te pozicije napravimo grešku. I da budu greške, neće biti nikakve neke velike greške, sve će biti sitnice koje ćemo da rešimo. E sad, ako je neko ozbiljniji, onda moramo naravno da dajemo više informacije, jer on već ima senzorne informacije, znači ta osoba ima senzorne informacije i osjeća šta radi, dok kod početnika moramo da on zadovolji te motorne te kompetencije, znači relativno skeletalne pozicije koje nam trebaju u nekoj vežbi, znači to je to. I drugačije postupam i sa ozbiljnim vežbačima, ali i sa rekreativcima. I to jest, iskreno mogu da kažem da sam siguran da moji početnici i online bolje rade vežbe nego ljudi koji su radili ranije pa su dolazili kod mene, to sam 100% siguran. Mnogo pravilnije rade sve vežbe. Super. Znači, koja je sad po tebi primarna mišićna grupa koja pokreće čučanj, da li su to kvadriceps ili gluteus? Nikad to ne bih rekao, zato što posmatram telo mnogo kompletno i sad te dve mišićne grupe, ok, ajde i da su one su glavne, znači to je normalno, ali ajde sada da sve što je gore negiramo, neće ni to dole da radi. Znači, ako dijafragma nema, neće toliko da bude. Znači, bukvalno, ako dijafragma ne funkcioniše kako treba, neće ni pokret biti kako treba. Neće ni ostali mišići, neće ni... Sad, ako pričamo o tim skeletalnim pozicijama, šta se dešava u čučnju, treba nam sve. Znači, apsolutno sve nam treba. Trebaju nam oblikusi, treba nam dijafragma, treba nam pozadi priliv vazduha u tom, da kažem, lumbalnom i torakalnom delu leđa, kako bi sakon taj mogao da se ubaci u tu poziciju, da možemo da idemo vertikalno. Kada na taj način tumačimo čučanje, onda je veoma kompleksan kao i sve ostale vežbe. Ako gledamo kroz ugao hipertrofije, smatram da dobar čučanj može da dovede do hipertrofije i dovoljno i gluteusa i kvadricepsa. E sad, postoje ove nove EMG analize, ali kao da uzmemo u obzir kako su mišićna vlakna pripojena, da kažem, gluteus kako je vezan za sakrum, kardicu i femure. Ako idemo dublje u čučanje, imamo veću fleksiju kuka, znači bez obzira da li su podignute pete, bez obzira, znači što veću fleksiju kuka imamo u donjoj poziciji, imamo veću ekscentričnu orijentaciju gluteusa, što je i cilj čučnja. Cilj čučnja nije da koncentrično u najskraćenijem položaju trenira gluteus kao hip thrust, već u donjoj fazi ekscentrične. Znači, trebalo bi da se trudimo da u skladu sa našim mogućnostima, zavisi kako radi, imamo maksimalnu ekscentričnu orijentaciju gluteosa u donjoj poziciji, odnosno istezanje, kvadriceps svakako radi na čučnju. Šta sam još hteo da kažem? Da, otvaranje stopala previše na čučnju smanjuje aktivaciju gluteusa, to svi misle da je kontra jer imamo senzornu informaciju, u stvari dobijemo, da, što više otvaramo stopala, manje aktivacije gluteusa, zbog mišićnih pripoja i načina povlačenja, linije povlačenja gluteusa. Dobijemo više piriformisa, dobijemo više tih spoljašnjih rotatora kada otvaramo i dobijemo više adductor magnusa, jer je on, znači kada otvaramo stopalo, on je veći, znači ima veću ulogu u ekstenziji kuka kada dođemo iz fleksije nego li gluteus. Tako da koje u mogućnosti u skladu sa restrikcijama prava stopala ili relativno otvorena, znači ne previše, su bolja opcija kada radimo čučanj. Generalno kada radimo šta god da radimo za gluteus je bolja opcija da stopala budu prava. Sad, ne znam da li bi još nešto. Moram jedno egoistično pitanje. U mene škljoca uvijek lijevo koljeno kad radim, kad ne otvorim. I uvijek škljoca, to sam primijetio kad je korona bila, kad sam kod kuće radio bez muzike. Da, pazi, to je škljocanje i bol, mislim iskreno, znači si ima nešto škljoca, evo sad si da mi škljocne lakat, razumeš, ali ako ne boli, ne bi trebalo da bude problem, ali sad iz drugog ugla, levo ti škljoca, znaš, primarna naša kompenzacija kako smo građeni od leve hemisfere koja je dominantna na desnu stranu, pozicije dijafragme, šta je inervisano tom levom, da kažem, moždanom hemisferom, naše telo je, da kažem, stvoreno da mi stojimo na desnoj strani, da je desna strana dominantna, na primjer da su nam rebra spuštena, da su nam jači trbušni mišići, da nam je centar težišta na desnoj strani i da levo, ajde sad da već da ne komplikujemo previše, levi kuk je više stvoren za abdukciju, znači više može da izvrši abdukcije, znači odvođenju stranu, imamo kruće piriformise na i te spoljašnje rotatore na levoj strani i jednostavno kada dođemo u poziciju, recimo lupam, sredine čučnja otprilike, tada naši femori u skladu sa celom orijentacijom karlice zauzimaju više položaj unutrašnje rotacije, a pošto ti nedostaje unutrašnje rotacije i relativna adukcija 100%, znači nije samo tebi nego svima nama, znači možda ovi koji su dominantne levom stranom možda je malo drugačije, ali uglavnom nije toliko bitno. Kada dođemo u tu poziciju gde nam je potrebna interna rotacija, sigurno nešto u kinetičkom lancu se desi, zato što nemaš dovoljno interne rotacije, stopalo levo nam je uvek više u pronaciji, znači više spušteno nego desno. To ćeš da vidiš sad, možda ćeš da pogledaš neka ljudima kada stoje, pogledaj levo i desno stopalo od pozadi, vidit ćeš koliko je spušten svod levog stopala, zato što nemamo dovoljno unutrašnje rotacije u kuku, pa mi kompenzujemo kroz stopalo. I onda vrlo verovatno je razlog zašto osjećaš na tom levom kolenu otprilike zato što ti nedostaje taj deo kada unutrašnja rotacija bude. Znači učušnje. Generalno ja imam problem, ja hodam na vanjskim stranama svog tabana, ja čitav život... Generalno imaš on, da. Da. Sad pazi, te primarne što imamo kompenzacije, leva, desna strana, ako prerastu naravno trenutni način života svih nas je takav da te asimetrije koje imamo leve i desne strane vremenom postanu bilateralni problemi, znači na obe strane. Znači, imamo slične kompenzacije na obe strane. Kada hodaš u stranu, to je vrlo vjerojatno ti nedostaje ta unutrašnja. Sad ne mogu da kažem sad ništa o tebi, ja samo pravim nagađanja, ali to dosta ljudi ima problem. Znači, nama da bi normalan gait imali, znači hod, nama je potrebno da gazimo petom i kako ulazimo na sredini stopala, kada gazimo na toj stajnoj nozi, ona mora da ulazi unutra, pa na palcu i tek kada završimo palac opet se vraća s polja. To je neki normalan gait cycle. A ti verovatno hodaš više sa supinacijom. Da. Sad, to je samo nagađenje, ali to bi trebalo i na čučnju da se dešava. Znači, početna pozicija je u supinaciji više. Znači, više su ti svodovi stopala otvoreni, to jest ima ih. Kako dolazimo do sredine otprilike čučnje, kada nam je najteže, tada nam treba pritisak celog stopala, to je takozvana strategija kompresije skeleta, više nam treba unutrašnja rotacija, više nam treba adukcija, tada dolazi do pronacije, maksimalne dorzifleksije, odnosno guranja kolena napred, odnosno mobilnosti skočnog zglobu. Znači, tada nam treba najviše. I opet, ako idemo skroz duboko, vraćamo se u početnu poziciju relativno. I sad, kada nekome treba skočni zglob, i sad on isteže nešto, skočni zglob ok je, ali treba nam, ako nam fali skočni zglob, fali nam pronacija stopala, fali nam unutrašnja rotacija ove potkoljenične kosti tibije, fali nam adukcija femura, fali nam unutrašnja rotacija femura, fali nam svašta nešto u karlici. Znači, ako želimo skočni zlob, morali bi da gledamo od kardice na dole da bi ceo kinetički lanac radio kako treba. Imaš ovaj post onaj gdje se isteže taj skočni zglob sa onom trakom na... Tako. I rekao se da si promijenilo mišljenje o tome, je li to sad zbog toga što imaš taj više holistički pristup, da ne tražiš sam problem tu ili zašto? Koje je sad tvoje mišljenje? Znam da se može malo istegnuti, kao što smo malo prije rekao, taj skočni zglob i dobiješ normalno malo ove, kako se kaže, range of motion, dobiješ malo raspona. Range of motion, tako. Pazi, ja sam neko ko bi uvijek promijenio mišljenje. Znači, svoje mišljenje koje sam rekao pre 3 mjeseca, ako sam naučio i shvatio da to nije bilo, da kažem, kako treba, ja ću reći da nije bilo kako treba. Isto i za ovo mislim da delimično nije kako treba, ne iz razloga što mi dobijemo to, ali nije celokupno posmatranje našeg tela. Znači, iz tog razloga. Ako mi imamo problem sa skočnim zglobom, kao što sam rekao, imamo problem sigurno u celom kinetičkom lancu, i to što mi dobijemo na treningu, to je ne na treningu, nego pre treninga nam ništa ne znači ako mi to ne koristimo na treningu. Znači, lupom, ako mi tražimo skočni zglob, znači da popravimo tu dorsifleksiju i mi popravimo i dođemo na trening i radimo low bar, gde nema relativno dorsifleksije, skoro da nema toliko, mi ništa nismo postigli, jer stimulus koji smo imali u korektivnom delu ništa nije jače od stimulusa koji imamo na treningu. Znači, to je suština, da mi to što želimo da popravimo, morali bi da se trudimo i na treningu da uz veći stimulus, jer ako ti radiš low bara sa 150 kg, veći je stimulus naravno nego da se istežeš negdje. Znači, nema toliko transfera tog korektivnog dela na trenažni del. Zato ja podižem 5 na čučnju, većini. Treba, ja sam definitivno trebao investirati u ove olimpijske cipele, patke, kako se zovu već. Tako je. Definitivno. Ako si već ozbiljen. Upravo si, ja stavljam ploče od 2,5 kila ispod peta ponekad, mada nisam to u zadnje vrijeme radio, ali osjetim puno više kvadriceps kad stavim na te ploče, sa manje kila na kraju krajeva. Znači... A pari sad, izvini, jeste, to je svakako senzorno osjetiš više kvadriceps, ali ako si povećao amplitudu pokreta fleksije kuka, povećao si aktivaciju glutosa i ako si podigao pet. Imaš jednu dobru objavu, kada radiš leg press isto je paralelni stav bolji, znači za sve važi, za gluteus maximus, ali ako spustiš noge nisko, opet imaš dosta gluteus, samo imaš dosta više kvadriceps, znači taj odnos se menja, ali se povećava i gluteus, znači. Generalno, samo hoću da kažem da to što si spustio noge ne znači da si smanjio gluteus, nego si samo dodao kvadriceps više. Ako si na leg pressu podigao noge više, manje ti je aktivacija kvadricepsa, a gluteus je i dalje dosta. I sad, suština je što će verovatno na toj nižoj poziciji da prvo otkaže kvadriceps ako radiš leg press nego gluteus. Ali je po analizama, MMG analizama aktivacije gluteusa relativno slično. Suština je da te senzorne informacije, mi smo mnogo navikli na taj mind muscle, a mi u stvari samo stežemo mišić. Naprimjer, radimo vežbu pull through za gluteus, znaš vežbu, malo je popularna na Instagramu, i sad mi sami spravimo skliz gluteusa na kraju, nije to od opterećenja skliz, nego mi stežemo gluteus. Onda bi mogli da stojimo ovdje i da stežemo gluteus, nadajući se hipertrofiji, ali taj, kako da kažem, na toj vežbi bukvalno to opterećenje kako ide, znači uopšte nije u skladu sa gluteusom kako se kontrahuje, dosta ispod nivoa gluteusa i bukvalno ta vežba samo može da služi za učenje hip hinge kada želimo da učimo u Rumunsku. Malo sam se prebacio, dajem primjer. Ja nekako ne znam da li je to, mislim, možda sebi umišljam, ali sam malo pogodio bolju mind muscle konekciju na čučnju, tako što sam baš razmišljao o fleksiji koljena i to sve. Nekako sam, ne znam, ali može biti da sam pogodio. Ali sam u drugom treningu radim pre-fatigue, radim prvo leg extension, pa onda idem na čučanj. I tu onda doslovno crkne, znači otkaže skroz. Pazi sad, jeste to tačno, to su senzorne informacije. Mind muscle je senzorna informacija koju mi dobijemo šta radimo, ali hoću ti kažem da si ti razmišljamo o tome da dobiješ veću fleksiju kolena, napravio iz zglobne pozicije koje su ti potrebne za veću aktivaciju kvadricepsa. Čim su zglobne pozicije kako treba, taj mišić ne postoji šansa da se ne aktivira. Znači, ako ti dobiješ potpuno istezanje i zatezanje mišića, znači kroz određeno opterećenje, ako se mišić skrati i izduži tokom određenog opterećenja, koliko god ti ne osjećao u tom trenutku taj mišić, mislim, mora da se osjeti nešto, to ne znači da ne radi. Znači, jednostavno, ta skeletalna pozicija mišića, ako se ispoštuje potpuno strećenje i potpuno izdužavanje mišića, ne postoji mogućnost da to nije aktivno. Isto kao što pričamo za gluteus, dosta često pričamo, moramo ga aktivirati. Da, to je dobra stvar, kao stimulišeš nervni sistem na neki način. Da je osetio kontrakciju glutusa, znači ono kao vežba aktivacije, ok, to samo ne treba da se preteruje, ali ako ti na treningu radiš hiperrast tako što samo guraš nešto i kardica ti ostaje u tom anteriornom tiltu, ti ne guraš glutus. Znači ako tvoja kardica ne zauzme relativno taj posteriorni tilt gde su vlakna jedna i druga sa obe strane maksimalno su spojena, približena, onda ti džabe radiš tu vežbu. Mislim, verovatno ima neke stimulacije, ali preuzimaju dosta, recimo, zadnje lože i dosta preuzimaju leđa. Zadnje lože preuzimaju zato što su, ako si mu u anteriornom tiltu previše izduženi, onda su previše napred i zato ih osjećamo na gluteus. Uglavnom, kada kažu radiš gluteus, radiš to i to, kao loža ti je problem. Ne, nije loža problem, nego ona previše izdužena i napeta i zato je osjećaš previše. Trebalo bi da i aktiviraš pre toga da bi mogao poslije gluteus bolje da vrši svoju funkciju. Meni je zanimljivo, ja sam sad bio na definiciji i bio sam ko robot, ideš tamo radiš sam pokrijet od A do B. A sad sam na masi i sad puno više sam fokusiran, puno više sam tu u pokrijetima i automatski imam nađem neku bolju tehniku, nađem neku, ja mislim, pričamo o mind-muscle konekciji, ali definitivno nađem bolju mind-muscle konekciju, znači u svim pokrijetima doslovno, jer sam više tu, više sam, tako da ima nečega tu, a što sam ti htio... Ima mnogo stvari, da. Ja, ima, ali što sam te htio da pitam je pre fatigue, ja radim, na primjer, sad da je leg ekstenziju, znači onda posle toga radim čučaj, nemam puno mašina za noge, imam samo opciju čučne, leg press mi nikako ne sjeda jer je preuska mašina, a ja moram malo šire da stanem. Radim na smith mašini gdje naprijed stavim noge, tako da pravim bolju polugu za taj quads. Šta ti misliš o tome kad ljudi trebaju raditi pre fatigue, kad ljudi trebaju neke specijalne tehnike za recimo quadriceps? Pazi, znači kada uzmem u obzir sa kim radimo, zavisnosti od toga sa kojom osobom radimo, znači ako je početnik u pitanju, mislim da ne bi trebalo takve stvari da se rade. Znači meni je cilj sa početnicima optimalna mehanika tog pokreta koji mi treba. Znači to mi je primarni cilj, znači da on usvoji to što treba. E sad, kada se radi o bodybuilding pristupu, znači ja nisam toliko više u bodybuilding pristupu, znači više sam na drugi način malo radim, znači nije klasičan bodybuilding pristup, onda mislim da verovatno ima efekt. Sad, koliko i šta verovatno ima efekt, jer sam ja to radio, sad problem može da bude ako si previše, da kažemo, previše aktiviruje, kako bi rekli na srpskom, stvarno ne znam, exhausted, kako se to kaže na srpskom. Izmorio i srpskom. Onda će možda da pati volumen i celokupan na tom čuču. Tako da sve zavisi. Znači ima i za... Znači niko ne može da kaže tačan odgovor da li da, šta li zavisi. Sigurno može da ima efekta, da li može da ima kontra, vrlo verovatno da može, sad zavisi od iskustva tog čovjeka koji radi, da li on može da to nađe taj neki balans koji mu treba za to što ima cilj. Slažem se 100%, znači ja definitivno osjećam više kvadove, tako da ću to gurat sad na jednom treningu bare, na drugom idem klasično. Da, onda imaš, da. Tako da sviđam se taj. Ok, šta smo sve riješili? Došli smo, znači, tabane, najbolje znači dignut pete definitivno i objasnio si sve tu skočni zglob, rekli smo da ne trebamo, šta smo na kraju krajeva završili na skočnom zglobu, da ne trebamo ga toliko da... Ok, ako ti treba, ali ako ne koristiš na treningu to što si dobio, nema smisla. Znači, vratit ćeš se sljedeći put i opet ćeš da moraš da istežeš skočnu. Ako si dobio 10 stepeni tog opsega, ako ih ne koristiš na treningu, znači guraj kolena napred, kolena smeju da prelazi, trebalo bi da prelazi prste, onda nema stimulus na treningu koji će to da podrži, jer taj stimulus na treningu tu stvari pravi šta se dešava s tobom. Znači, od toga zavisi da li ćeš da trajno promeniš nešto ili ne. Još jedna stvar je za skočni zglob, ako guramo na silu kolena u stranu, dok čučimo, znači ima fore kada cepamo pod ili nešto, dok čučimo, izgubit ćemo isto dođe defleksiju, nećemo vratiti, jer naši kukovi zauzimaju relativno unutrašnju orijentaciju i spoljašnju u početku prilikom sredine čučnja, kada nam treba najviše dorsifleksije, znači za maksimalnu dorsifleksiju mora unutrašnja rotacija i kuka i femura i pronacija stopala. Znači ako guramo kolena na silu u stranu, znači dok ide, ne sad stopala pozicija stopala samo, znači ne pričam nego pričam kada se spuštamo, ako se trudimo što više kolena u stranu, izgubit ćemo dorsifleksiju. Weightlifteri su najbolji primer za to, najbolji primer za to su powerlifteri na maksimalnim ponavljanjima, znači uzmemo klip i pratimo, sve ide super, na sredini pokreta bam bam, znači kolena malo unutra pa spolja. Uvek kad je najveće opterećenje, kad je najviše skočnog zgloba, kad nam treba najviše, uvek idemo unutra i vraćamo se. I to se ne koriguje i ne bi trebalo se koriguje, to je naša biomehanička bukvalno pozicija koja je najoptimalnija u tom trenutku. Znači aduktori zauzimaju najbolju, da kažem, poziciju da pomognu, gluteus medius, ova anteriorna vlakna piriformis, postoji unutrašnji rotatori u toj poziciji, znači menju orijentaciju, sve se podešava tako da u toj najtežoj poziciji kada nam treba taj squeeze, najteže nešto, znači uvek dolazi do unutrašnje rotacije. To nije unutrašnja rotacija valgus kolena, to je drugo nešto, valgus je kada skroz ide. Ako mi nemamo unutrašnju rotaciju, doći će do valgusa, kao kompenzacija, ali ako imamo, to će biti relativno, malo unutra, malo spolje, i to je sasvim ok, i tako treba da funkcioniše naše telo tokom čučnja i teških čučnjeva generalno. Zaboravio sam jednu stvar kod tabana, jer treba da kaže ono, ko da imaš neki peškir, poćiš da ga ovako raširiš, jel treba ta rotacija? Ne. Jer spominjao sve vrijeme... Ja sam pričao o tome ranije kad sam čitao jednu knjigu pre godinu dana, znači knjiga je kao dobra, jeste popularna, ali to nije dobro, biomehanički nije dobro, jer će naši kukovi, kao što sam rekao, to je spoljašnja rotacija. Znači mi kada guramo spolja stopala i otvorimo ku stranu, mi na kinetički lanac i tibija, to je potkolenična kost, ide spolja, i femur idu spolja, i karlica se otvara relativno ka spolja. Ali nama u toj poziciji svi mišići su više orijentisani prema unutrašnjoj rotaciji. Mi pokušamo da idemo spolja. Znači 8 puta, po nekim istraživanjima, 8 puta veću orijentaciju piriformis i svi ti neki spoljašnji rotatori, anteriorna vlakna i gluteus medius postaju unutrašnji. Znači 8 puta više imaju dominaciju ka unutrašnjoj rotaciji nego ka spoljašnjoj. A mi se trudimo da idemo kontra u celoj fazi čučnja. Druga stvar, mi se trudimo da idemo dole, a mi guramo spolja istovremeno. Mi guramo stopala spolja, a trudimo se, dve sile stvaramo. Hoćemo da idemo da maksimalno proizvedemo silu dole gore, a mi idemo spolja istovremeno. To je isto kao da uzmemo da radimo bench press istovremeno letenje bučicama. Znači hoćemo da guramo na bench, a istovremeno hoćemo da letimo. Kao da bi, otprilike tako bi izgledalo naš zagornji deo tela. Znači hoću da radim bench i hoću da istovremeno radim spolja. To je to. Zanimljivo. Ja, kod benča opet idemo unutra, tako na kraju kraja. Dobro, super. Nešto sam ti izgubio sad, izvini. Ja rekao, kod benča isto idemo unutra na kraju krajeva i onda idemo gore, tako da onaj... Generalno u powerliftingu tako ide, ali isto ću sad da ti kažem, pošto je pozicija ramena, od 60 do 120 stepeni fleksije u ramenu, znači to je otprilike benč na 90 otprilike, malo nešto ispod, relativno više unutrašnje rotacije rame, kako god da mi se trudimo. I sad, da li si primetio kada radi bilo ko maksimalno ponavljanje na benču, sve je to ok, spuštaš ga tu na 60 nekih stepeni, gde je relativno spoljašnja rotacija ramena, dođe težak deo pokreta i podigne se rame više od 60 stepeni, bam, laktovi, malo se vrati. Uvek kad je teže se to dešava. Znači, to ne možemo da korigujemo, jer tako je orijentacija našeg skeleta, našeg mišića, da smo tad najjači. Znači, jednostavno, da to ne uradimo, ne bi podigli tu kilažu. Znači, uvek se dešava. Uvek bar malo laktovi odu i kad se prođe taj deo isto kao na čučnju, vrate se, da kažem, drugačije. Tako da neke stvari, jednostavno, naše telo zna kako bi trebalo u toj situaciji da mnogo bolje od nas što ga korigujemo, naš mozak mnogo bolje zna kako naš skelet treba da funkcioniše, kako naši mišići treba da funkcioniše. Jest, ali ponekad, zar nije ponekad da trebamo da natiramo u hipertrofiji barem, znači da natiramo tijelo da radi nešto što možda nije najoptimalnije, kako da kada, da mi da se izrazim. Da, razumem te. Razumeš pitanje. Da, suštine, na primjer, ako je nešto najoptimalnije biomehanički za nas, neki pokret, ali da mi želimo nešto drugo od tog pokreta, da je možda, primjer ću dati, aj sad za kosi bench. Ako želimo tam klavikularna vlakna, njihova linija povlačenja kako su vezani, trebalo bi da nam ide ovako. Ako želimo na kosom benchu više, sad nisam u toj poziciji, ali ako idemo s polja nećemo dobiti toliko te gornje pive. Znači, njihova vlakna su ovako i sad mi da bi ih istegli, humerus mora ovako da ide i gore ovako. I tek onda stvarno, znači, bez opterećenja mi dobijemo to što treba. E sad, za najveću podignutu težinu možda nije najidealni opcija. Znaš, zavisi šta, iz kog ugla gledam, iz kog konteksta gledam. Ali, na primer, ja sam tako, radio sam, imao sam dobre grudi, ali ako previše koristim neki pokret koji možda nije najoptimalni, možda, ajde da kažemo možda pod znakom pitanja, ja sam dobio malo u bol u ramenu od tog savijenja na benču. Znači više to ne radim, jer nemam sad, gledamo powerlifting, oni moraju da imaju kompresivne strategije, oni moraju da dižu novo kilaže, oni moraju ceo skelet, znači kada hoćemo da budemo jaki, moramo da imamo tu kompresivnu, da kažem, metodu i strategiju. To je za njih dobro, oni treba da sve živo uključe, ali kod bodybuildera, prvo što on verovatno ne bih radio bench press, znači zbog opsega pokreta, a drugo što ne bih sigurno to radio da ja uključujem latove u pokretu gde želim grudi. Znači, to je suština, znači razlika između šta želimo, ko smo i šta smo i šta nam je cilj u tom našem trening programu. 100%. Znači, spomenuo smo prije koljena, kad sam krenuo, bilo je, kad sam krenuo prije ne znam koliko, 8 godina, bilo je koljena ne smiju prelaziti prste, to je zabranjeno. Tako je. Hoćeš malo o tome da pričaš? Može, to je već, mislim da je u posljednjih, hajde da kažem, godinu ili dve, da se dosta se trenera pojavilo koji kažu da treba, što je tačno, znači imaš i studije i sve, i sad je super što već, ne znam, hajde da kažem, već mislim da to ljudi su manje i više možda, bar 50% su shvatili da kolena treba da prelaze čučenje. Retko smo vidjeli da neko može da čučne, a da mu, hajde da kažem, low bar idu 90 stepeni nekome prelaze, ali da neko ide dublje čučanj od sportista, da mu ne prelaze kolena, to možda bude ako je neko sa mnogo kratkim femorima i ne znam, tako neke građe da bude sa mnogo kratkim butinama u odnosu na trup i onda začučne bez da mu toliko da mu ne prelaze. Ali ako želimo dublji čučanj, kolena bi trebalo i poželjno da prelazi, jer inače ne radimo, da kažem, strategiju koja je potrebna za čučanj, radimo samo hip hinge, jer hip hinge je kretanje kukova bez mnogo pomeranje kolena u dorzi flexu. Znači to je razlika. Trebalo bi čučenj više da liči na čučenju u smislu da imamo i kretanje dorsifleksiju mnogo veću da imamo nego što je to na hip hinge pokretu. Zato recimo kada čučemo nizbrdo kad smo okrenuti, jer tada nam olakša dorsifleksiju jer krećemo iz plantarne fleksije, znači olakšan, zato imamo vertikalni čučenj kada smo nizbrdo i pozicije koje nam trebaju kada smo uzbrdo bolje bi radili hinge, ne bi mogli da čučemo kada smo postavili uzbrdo. Išli bi lakše kupom, znači jednostavno zglobne pozicije. Odlično. Ali generalno za sve rekreativce trebalo bi da idu kolena napred, znači ako adekvatno izvodimo pokret, kompresija na naše koleno je najveća na početku pokreta i na sredini, znači na paraleli, što dublje idemo u čučanj, te sve sile koje deluju na naše koleno se smanjuju, tako da u dubljoj poziciji čučnja manje da kažem verovatnoće da kolena trpe nešto, tako da bi kolena trebalo da idu napred, trebalo bi da se krećemo, ne bi trebalo da iniciramo samo kolena da se krećemo, trebalo bi da idu kukovi kolena, znači od kukova zavisi, celokupne pozicije našeg, da kažem, i donjeg i gornjeg dela tela, tako da ako želimo bolje čučanj, trebalo bi da pustimo kolena da idu napred. Ok, hajmo sad da se vratimo sam kratko na kukove, mada se ispomenuo, znači u početku čučnja ide anteriorni pelvic tilt, znači, je li to... To je kad se radi kako ne treba. Ja sam pomiješao anteriorni i posteriorni. Nema veze. Nije ni posteriorni, znači imamo tak poziciju, ali hoću da kažem, najveće greške su da, pošto ne možemo da izvučemo tako kako bi trebalo, znači da držimo oblikuse, da držimo rebra, jedin način da odemo pozadije da izbacimo prvo karlicu. To se dešava veoma često. Znači trebalo bi da krećemo, znači, rebra, dijafragmu u odnosu na karlicu. Znači, dijafragma deluje generalno na mišiće pelvičnog dna. Znači, to je treća dijafragma. Imamo dve, leva i desna, ovo je treća dijafragma i moraju da budu relativno jedna na drugu da bi ona mogla da deluje na te mišiće, da bi skelet, odnosno karlica mogla relativno da se postavi kako je potrebno za neki pokret. Ako mi nemamo tu poziciju i želimo čučenje, recimo držimo ovo je karlica, ovo su rebra i sad mi želimo da čučemo i krećemo pozadije, ali ne prati rebra i karlice se odvojaju, to je anteriorni tilt. To ne bi trebalo tako. Trebalo bi ide ovako, zajedno. Aha. Znači glava, uzmemo skull kao, znači cela glava iznad grudnog koša, grudni koš iznad pupka, pupak iznad karlice i te relativne pozicije su pokazatelj da li neko radi nešto kompetentno. To su prve stvari, jer ako to radi kompetentno glava, toraks i karlica, vrlo vjerojatno da mi ništa nećemo morati da korigujemo mnogo konkretno u butinama, odnosno u skočnim zglobovima u ramenima. Uglavnom će da i opsege pokreta da imamo i da radimo kako treba određeni pokret. Znači to je najbitnija stvar. Glava, toraks, ako radimo bilateralne vežbe, gde na dve noge ili sa dve ruke ako radimo. To je nešto da kažem, idealno. Ja sam krenuo ovo nekako od ozdo, od tabana, ali trebali smo možda krenuti od ozgo, znaš, od glavi. Od karnice smo trebali da krenemo, ako pričamo o donjem delu tela, prvo verovatno. Sad, ako bi pričali o gornjem delu tela, morali bi mnogo da pričamo. Znači, stvarno ima velikih razlika šta se dešava gore i dole, tako da... Hajmo mi na biomehaniku disanja, znači, kad se već dijafragmu pominjuje. Kako se pravilno diše? Pri čučnju sad, konkretno. Ja ću prvo da kažem, ajde prečučnju, ali generalno kako se diše je mi vazduh unosimo na pluće. Znači, pluće se pune vazduh. Nemoguće, nije pravilno disanje, to je znači da se stomak puni samo vazduh. Znači, ovde su pluće. Uh-huh. Ako mi punimo pluća, ceo rebarni kavez se širi i to je normalno. Ako mi nemamo širenje grudnog koša, svi mišići koji vrše izdah, oni su non-stop kruti. Onda dođemo do situacije da mi nemamo unutrašnju rotaciju kuka, da su nam ramena unapred, ako ne dišemo kako treba. Samim disanjem na pluća, to će, ako imamo poziciju dijafragme i kardice, dijafragma će da se kontrahuje i manje više, to je neka najoptimalnija disana mehanika da stomak mora da se puni vazduhom, prilikom normalnog disanja, jer, ali to nije vazduh u stvari, mi to tako interpretiramo. Vazduh je ovde. To utiče na to da se dijafragma spušta. Ispod dijafragme su organi, znači tu su jetra, sve živo, znači creva i sve. Znači mi kako spuštamo dijafragmu, spuštaju se i organi. Samim tim dobijamo tu ekspanziju u stomaku. Znači, ali trebalo bi kada dišemo istovremeno da idu ovako. Znači ne stomak pa ovo, nego bukvalno isto. Znači rebra u ekspanziji, s svih strana i stomak ovako. E sad, da se prebacimo na čučnje, pošto ovo disanje dosta ima da se priča ovako, biomehanički bez, kada ne bi obraćali pažnju kada bi pričali generalno o disanju, ne o čučnju. Što se tiče čučnja, zavisi šta radimo. Znači, ja ne bih valcava manevr koristio non stop, znači klasičan sa zadržavanjem vazduha i to, jer bi, ne bi mogli da radim 8 ponavljanja na čučnju da to radim. Znači, ili 10 trkli bi. Ali generalno, kako bi ja radio je da bih pre udaha koristio prvo izdah jači. Znači, pre nego što vršim udah. Izdah, oblikus i karnice su postavljeni kako treba. I onda ako držimo oblikuse i to relativno njihovu tenziju, dobit ćemo to što treba, pozicije između skeleta, znači gore, toraks i to. Onda prilikom udaha održimo udah, ne pun udah. Nikad ne bih radio pun udah, jer ako radimo pun udah, dobit ćemo pomoćni mišići udaha, vratni mišići i doći će do ovoga. Znači, ne bih radio baš pun udah, ostavio ih malo vazduh, ali prvo bih odradio izdah. Udah, brace, na većim telažama bih ja tako radio. Ne bih radio sa pumpanjem stomaka, znači, i ne bih radio udah na usta, a sad ću reći zašto. Isto kada radimo udah na usta, pošto, sad na srpskom kako to da prevedemo, znači imamo nosne šupljine koje su tanje. Znači, mi ako udahnemo, veća šansa je da ti kroz nešto sitno razumeš, isto kao kad prskamo crevom, znači sitno kad je mnogo ide bolje voda, znači isto tako delujemo bolje na dijafragmu da se spusti, da se stvori taj intraabdominalni pritisak. Ako me razumeš, na usta kada dišemo, opet ćemo više koristiti ove mišiće, znači za udisaj umesto dijafragme da se spusti, jer džaba nam sve to da mi pumpamo stomak, stežemo stomak kako mi ne koristimo dijafragmu, koji je glavni respiratorni mišić i koji je glavni stabilizator u tom pokretu. Znači njena suština je da se ona spusti dole, da mi stegnemo, znači ali će bolje da se stegne kroz taj udah i da se udržava to sve tokom pokreta, znači to je to. Sad, ja mislim da je disanje mnogo dobra stvar da se priča o tome i mislim da je podcenjeno u svetu fitnessa, jer naravno, znači, ako se ti baviš bodybuildingom, stvarno nećeš mnogo da proučavaš disanje. Nema smisla, imaš mnogo stvari drugih koje ćeš da učiš, ali generalno mislim da bi to moglo mnogo da doprinese svemu tome. Sad, ako pričamo o tome, ako je nešto dobro za uvećanje opsega pokreta, to je disanje. Zato što kada radimo bilo šta, ne možemo samo posmatrati šta je s polja, znači skelet i mišići, moramo posmatrati šta je iznutra. Te neke kompenzacije imamo, to što je srce malo više, ajde kažemo na levu stranu, što je desna dijafragma veća od leve, što ima bolju poziciju jer se nalazi ispod desne jetra, sve to stvara bolju poziciju i funkciju desne dijafragme za respiraciju, za disanje. Znači bolju poziciju ima za respiraciju, dok leva nekako nema podršku organa od ispod, da ona može da vrši pun izdah. Zato vremenom desna strana oblikusi, odnosno ovi bočni trebušni mišići, interkostali su ovi mišići između rebara, pectoralis minor, anteriorna deltoidi, ovi vratni mišići budu zategnuti od leve strane. I zato vremenom dolazimo do toga da mi prelazimo na desnu stranu. Znači, kada bi ja i ti pričali sad vremena u stojećem položaju, posle nekog vremena nesvesno bi se ja i ti prebacili više na desnu stranu, ali to ima veze i sa dijafragmom, ali ima veze i sa levom hemisferom. Znači, to se kod svih dešava. I generalno bi prešli na tu desnu stranu, jer mi u toj desnoj strani jednostavno survival mod naš, znači bukvalno naš survival mod, ali ako preteramo u tom obrascu u smislu da dominira ta strana, mi ne tražimo simetriju, znači ali ne tražimo i dominaciju jedne strane, mi tražimo simetriju da možemo da idemo od leve na desnu stranu. Znači uvek će leva strana vam da bude podignuta, ako gledamo rebra, levo je izbačeno i sad ako to analiziramo, čitav sklop od vrata, šta se dešava s vratom, koliko opsega pokreta imamo, na koju stranu ne možemo, koliko možemo sa rukom da idemo, da kažem, unutrašnje rotacije, koliko spolja, gde vazduh ide, na primer, ajde sad, već smo otišli daleko, stvarno je komplikovano, ovde ne primamo dovoljno vazduh. Ova strana je dobra za izdah, znači za izdah, ali ovde i zbog srca i zbog svega, znači generalno zbog pozicije nemamo dovoljno vazduha. Zato svakom čoveku, sem ako neko nije imao operacije, nešto, unutrašnja rotacija nedostaje desne ruke odnosno na levo. To možeš da probaš, na bilo kojem da radiš i tu nije suština da istežeš rame, nego da omogućiš da vazduh dođe tu. Znači da uđe vazduh tu. Čim on dođe, on će rebra da namesti kako treba. Sve mišićna vlakna koje su, mišići koji su kruti u toj regiji će oni da se opuste, da bukvalno ih inhibiraš i onda će rotacija posle 5 udaha, ako se pozicioniraš kako treba, da dođe. Na drugoj strani nam treba kontra. Na drugoj strani je kontra sve. Izvini, ali ovo je stvarno malo pokušan skroz, apsolutno laički da priča, znači mnogo je komplikovano da bi se pričalo bukvalno 40 sati i neko priča o tome i dalje bi mogo da priča, ali hoću da kažem, kad smo već pričali o disanju, da je disanje kompleksno i da je multidirekcionalno, znači nije samo to respiracija, biohemijske reakcije, nego su i biomehaničke reakcije mnogo. Znači, moramo disanje da posmatramo i kroz biomehaničke reakcije, ne samo kroz biohemijske, šta, kako, koliko udah, i plus to ima utice. Znači, ono, udah simpatikus, to je tačno, podiže se puls, izdah je parasimpatički aktivan, i sada mi gledamo kroz disanje, pozicioniranje, dobijemo više stvari, gledamo da dobijemo adekvatnu poziciju skeleta, samim tim ćemo dobiti mišiće koji su potrebni, onda gledamo da kroz duži izdah i zadržavanje vazduha dobijemo parasimpatičku dominaciju koja će nam omogućiti centralnom nervnom sistemu da šalje informacije pozitivne da se mišići opuste i to je mnogo bolja stvar za popravljanje opsega pokreta i nedostataka. Znači nije mnogo bolje nego je najbolja stvar koja postoji. Znači ne postoji bolja stvar od disanja, jer ako u nekoj poziciji naučimo da dišemo koja nam treba, to znači signal našem nervnom sistemu da mi zaslužimo tu poziciju, da mi možemo da budemo i da dobijemo to što treba. Možda si video post zadnji, nismo izbacili kako se popravi unutrašnja rotacija ramena, a nismo pipnuli desno rame. Znači, mi nismo pipnuli desno rame, dobili smo 40 stepeni opsega pokreta u ramenu. Samo pod uticajem tog pozicioniranja, a desno rame nije ništa, sve što je bilo osnovno na desnom ramenu, ništa se drugo nije desilo s tim. Ali smo dobili priliv vazduha celog ovog dela toraksa, znači rebara, i samim tim drugačije su postavljeni na rebra, mišići koji su bili kruti, pectoralis minor, deltoideus major, sternocleidomastoideus, scalenes, ovi interkostali, svi su mišići inhibirani i samo smo dobili to. E sad bi neko to kao nešto istezao, ali nije to problem, nego je problem celo. Problem je dijafragma, pozicija i sve. Nisam pogledao post, ali ću 100% pogledati, ali to jako... Nije mnogo objašnjeno, to je bilo ono... otišli smo u teretanu, ajde da probamo ovaj drill, ajde da vidimo šta radi i kao snimili smo da imamo koja će razlika i onda ajde da izbacimo post. Postoji mnogo drillova, mnogo načina da se to uradi i mislim da će to biti revolucija kada ljudi shvate da ne treba previše da se fokusiraju na, ne znam, istezanje i tako dalje. E sad, ima i to u primjenu. Ako je neko ko je imao, ne znam, neku ozbiljnu povredu pa ne može da se kreći i ne možeš da radiš ti, moraš da radiš manualne tehnike. Znači, neko mora da radi sa nekim manualne tehnike, ali ako neko može da se kreće, da radi neke stvari, da aktivira određene mišiće, da zauzme određenu poziciju zglobova, da diše kako treba, neće mnogo trebati. Vrlo verovatno da 90-80% stvari neće trebati uopšte za tim istezanjima i tako dalje. Generalno to disanje sad dolazi nekako u fokus u zadnje vrijeme, baš sam puno isto čitao o tome i što ti kažeš, disanje na nos, ja ne mogu da vjerujem, meni se ovdje čitava teologija pokvarila, znači sva sreća pa imam kompjuter koji mene snima pa će biti nešto od toga. Biće malo mene u ovom podcastu, ali nema vezi. Jesi ti isto nedavno ušao u te neke stvari što se tiče disanja i to što sam malo prije pričao? Jer vidim da je to nešto friško sad ili neka nova nauka? Ne, to je već, mislim, ja sam to možda prvi kurs disanja koji sam imao je bio pre oko godinu nešto dana i iz druge perspektive je bio. I sada sa tim kursom koji ja imam i certifikat, imam i svašta, nešto se ne slažem u potpunosti jer sam, svakako moram u praksi da probam. Znači iz joge je dosta uzeto stomak. Znači to nije tačno. Znači pluća moraju se pune. Ako se rebra ne kreću, lopatice neće moći da se kreću, ramena neće moći da se kreću, gubimo biomehaničku funkciju disanja, gubimo opsege pokreta. I onda sam pre, 7-8 mjeseci došao do jedne knjige, čovek o kome ništa nisam znao na Instagramu, ali delovao mi kao nešto zna. On je u RP, onoj kompaniji sa majkom, izretelom i tako dalje, Pit Devic. On nije mnogo eksponiran na Instagramu, ali je mnogo veliki stručnik, zato što ja slušam i njegove podcaste, te koje ima privatne. I tek onda sam video koliko znali, sam došao do te knjige i rekao, ajde uzmem i kao jedva čekam da krenem, ja krenem sa knjigom i tek sve drugačije. Ali stvarno čovjek biomehanički, čovjek stvarno je došao do nekog, ajde može se reći, trenutno po mom mišljenju vrhunca, ako gledamo iz te perspektive, ne iz perspektive bodybuildinga, nego iz perspektive optimizacije kako treba da se krećemo i šta treba da radimo. Znači, ukratko, knjiga me oduševila, onda sam krenuo, tražim izvore, odakle je to sve on pokupio i počeo sam da završam, 3 kursa sam završio, 3 ozbiljna kursa sam završio ove godine, išao sam na još neke edukacije sa ljudima koji su približni tom sistemu, znači izvorno taj sistem koji on koristi je mešavina tog PRI instituta koji koristi disanje, kretanje rebara, recipročno kretanje, koji su, da kažem, manje više otkrili te asimetrije koje imamo i koji jedini poštuju te asimetrije koji ne kažu, moraš da budeš neutralan, jer to ne postoji. To su samo gluposti, relativno, neutralno je kretanje, znači ne postoji neutralno sen da ležimo kao bez pomicanja, znači neutralna pozicija je možda transfer iz jedne dominacije u drugu, znači ako stojimo na desnoj dok dođemo u tom nekom milisekundu smo, ajde da kažemo, neutralno vraćamo se u sekund, znači nama je dinamika cilj da možemo da radimo slične stvari, opet nikad neće biti iste na jednoj i drugoj strani. I onda sam završavao te kurseve, dosta materijala sam i čitao, sad nemam pojma šta već i mnogo toga sam probao u praksi, znači svašta nešto i totalno sam bukvalno promenio mišljenje, mnogo sam promenio mišljenje, ne zato što to sam kao pročitao, nego sam sve to probao i sad kada bi pričao to podizanje peta na čučnju, sve to utiče i na mehaniku disanja, na sve živo, znači bukvalno sve to kada uzmem u obzir, postoje određene, ajde kažemo, zglobovi, pozicije zglobova koje su više dominantne prilikom udaha, neke pozicije koje su prilikom izdaha, kompresije, bukvalno sve to sam povezao kroz te kurseve, probali smo, znači ne postoji osoba na kojoj nije radilo i onda jednostavno mislim da je to budućnost, znači mislim da je to budućnost u fitnessu, samo što vrlo verovatno neće biti budućnost zbog marketinga, zato što ljudi koji rade korektivne strategije, oni prodaju formule, prodaju teragan, prodaju ovo, prodaju ono, i oni znaju da ovo bolje radi i da je to efikasnije, ali ako bi ti rekao da je disanje i pozicioniranje bolje od toga, onda ne bi imao prodaju za foam roller, razumiješ? Jer taj čovjek, ti ljudi koji rade taj PRI institut, oni ne rade ni manualne tehnike, znači nema manualna tehnika, da nešto ti moraš da izločiš, da nešto stežeš i tako dalje, samo se koristi te neki načini pozicioniranja respiracije kako bi se sve to dobilo, bukvalno. Mi dobijamo kroz disanje i inhibiciju mišića koji su reaktivni, dobijamo aktivaciju koji su neaktivni, dobijamo disajnu mehaniku, dobijemo sve i onda se to nekome sigurno ne bi isplatilo da kaže foam roller, bacite, ne, mislim, ima on primjene, ali više ima primjene za, ne znam, ako ti prije, razumeš, imam sad ja, ajde malo da se masiramo, ajde malo da ovo prije mi, razumeš, psihološki, kao kada mi na masažu prije mi, razumeš, ali to da trajne efekte daje neće, to može ako ti neko toliko krut da ništa ne pomože, pa ajde možda, da sad nisam sreo još uvek, ja nemam takve baš ekstremne primjere da nekome mora da se to radi, stvarno bukvalno 2-3 serije dobije 5 do 7 minuta dobije zagrevanje i on dobije naš koliko opsega pokreta. I onda na treningu ja dobijem to što mi treba, jer mu nađem vežbe koje mu treba, da koristi te opsege i to je to. Da na kraju kraja zaokružimo to sa opsegom pokreta. Možemo mi raditi foam rollere i to istezanje, sve to na kraju kraja preko vremena jednostavno dobivamo opseg pokreta ako nemamo. Jel slažiš s tim? Jel može se tako reći? Donekle da, zato što, opet kažem, trenažni stimulus je jači od korektivnog. I tu je ključ. Znači, trenažni stimulus kakav je? Znači, ako si ti bodybuilder ili powerlifter, ne treba da juriš opseg pokreta. Znači, tebi ne treba puna fleksija ramena. Znači, ne treba ti, nema potrebe, znači ti ne radiš toliko, znači ti i morat ćeš da izgubiš zato što radiš u to i treba da izgubiš, zato što ti treba kompresivna strategija, da možeš da kompresuješ skele, da možeš da proizvedeš silu, tebi to treba i nemoj da, znaš, kao fora, sad ako sam ja powerlifter, treba će mi sad ne znam koliko da budem i da budem fleksibilan i mobilan i šta već. Tako da zavisi od toga šta nam treba. Ako si profi bodybuilder sa toliko mišićnom masom, opet je to kompresivna strategija, ne može svako da bude idealno mobilan. Sa druge strane postoji hipermobilno, što još gora stvar, jer se gubi propriocepcija, gubi se, znači kada vidimo osobu koja, to je kao haotično kretanje, znači osoba koja ima previše svega, ta osoba je mnogo teško da se nauči da vežba, jer ona nema propriocepciju, nema signale da, i to je previše, znači sad treba da znamo šta nam treba, šta želimo i na osnovu toga da radimo to što nam treba, bukvalno. E sad, mobilnost, kada neko kaže mobilnost ili opseg pokreta, bolja opcija je opseg pokreta, znači po mom mišljenju bolji termin. Ako neko može da radi špagu, to ne znači da ima optimalnu mobilnost, to znači da je previše istegao, samo ima da kažem toleranciju na bol, na istezanje aduktora. Znači optimalni opseg pokreta je najbolja stvar, znači optimalno, to znači da ako nam, znači na osnovu nekih srednjih vrednosti, kao što imamo za krvnu sliku, razumeš, kad radimo, to su optimalne neke vrednosti, tako i otprilike bi trebalo da funkcioniše taj standard. Ako nam treba 70 stepeni rotacije, treba nam, to je otprilike neki cilj. I fore što za tu rotaciju ne treba ti previše, treba ti jedan drill od 5 do 10 udaha i treba ti na treningu da je koristiš na neki način, tu unutrašnju rotaciju. I ništa više od toga. Ako ti treba 90 stepeni, i to se lako dobija, ako ti treba, ne znam, ekstenzija kuka da bude neutralna, da kažem kardica, ne treba ti istezanje fleksora kuka, ne treba ti ništa, treba ti samo aktivacija lože, aktivacija oblikusa i to se dobije brzo. Znači, hoću da kažem da sam za rekreativce više za nešto što je optimalno. Znači, ako znamo to je to optimalno, ok, ništa više od toga. Znači, to je za funkcionisanje. Ako smo sad baletani, ako smo gimnastičari, nama će trebati hipermobilnost. Znači, tu su neki mišići previše istegnuti. Znači, neka, da kažem, ajde kažemo, i ligamenti u tom zglobu i sve nešto je previše. To je za njega super, ali za ostale ljude nije. Isto kao za powerliftera, što možda nije idealno da ima previše opseg pokreta. Znači, ok, da imaš kao neke refresh vežbe, ajde, mogu bi se reći dopunske vežbe, gde dozvoljavaš to što nemaš u tom sportu, jer su to tri vežbe izrazito kompresivne, znači način na koji se to da dobiješ kao neku vežbu koja ti malo dozvoli kretanje rebara, kretanje vazduha u određenim regijama, jer powerlifteri posle dužeg vremena njihova rebra budu pljosnata napred i pozadi, zbog velike kompresije koju rade, vremenom se izmeni i oni su više kao onako sa strane pljosnati i nemaju dovoljno rotacije. A ta rotacija nije zbog nekih mišića, nego jednostavno i skelet po tom kompresijom i dijafragmi i sve to treba nam da bi pokrenuti, ali nema potrebe da forsiramo previše od nekoga kome ne treba, znači, nešto. Znači, mora da gledamo specifičnost tog sporta, te osobe, cilj koji ima i tako dalje. I to bi bilo nešto da kažem, pametnije što bi mogli da kažemo za te opsege. Ne znam da li se ti slažiš, šta misliš o tome? Ne, super, sve rečeno. Meni je ovo jako zanimljiva tema. Sve su mi teme, znači, jako zanimljive što ste nas, odnosno sve ove podteme za čučanj, posebno ovo za disanje, to ćeš morati dati linkove tih svih, te knjige što je napisao iz RP, pa ću ja to staviti dole isto u kako se kaže, u opis. Može. A ako tebe ljudi hoće naći, jel imaš stvar neke završne riječi, ovo je na neki način bila završna riječ tvoja, što je super, ali ako te ljudi hoće naći da rade s tobom, gdje te mogu najbolje naći? Pa generalno ako neko želi samo da radim na mom Instagram profilu, tu najviše radim, ostale mreže ne koristim, generalno non stop sam aktivan, to mi je pola života, bukvalno moji gazda je Instagram, tako da kogoda je zainteresovan može da mi se javi, tako da to bi bilo to generalno, dosta smo pričali, stvarno mislim da smo dosta stvari rekli, mi bi mogli ovako ceo dan, 2 dana da pričamo, ali mislim da bi to bilo previše za konzumatora ovog sadržaja, vrlo verovatno i ovo možda malo više od onoga što ljudi koji se bave treningom rekreativci bi trebalo da znaju. Mislim da smo dosta pokrili da bi bilo previše da idemo više u toga. Znaš kako, ja nekako nastavim da napravim nešto i za nekog rekreativca, ali možda i za nekog personal trenera koji gleda ovo, da malo neke stvari izuči. Tako da danas smo baš išli u dubinu neku, svaka čast, na tome hvala ti puno što si bio gost. Vidio sam YouTube piše uskoro, tako da, ali teško je tako da ćeš na YouTube krenuti? Biće, problem je, znači, radim i svoj trening, radim s ljudima, pišem postove, čitam knjige, završavam kurs, sam post mi treba da smislim, to je da ga ja uklopim, ja mogu to da napišem za 2 minuta, ali mi treba da sklopim sve i kada se sve to uzme u obzir da se snimi klip, da se edituje, nisam toliko dobar sa editovanjem, morao bih neko da nađem ko bi to radio, tako da verovatno će, može, verovatno ću krenuti, znači stvarno imam cilj, ali moram da uzmem u obzir da mi treba vremena i za privatni život i za neke stvari koji dosta može da pati, zato što ako ti previše daš sebe u nešto, onda će nešto drugo morati, znači mora da se nađe neki koliko toliko balans u tome što radimo, tako da eto. Super, ja ću možda bude. Biće, ali stvarno konzumira puno vremena, vjerujem, posebno video editovanje i to sve. Ja sam nahvaljujem svima što su gledali, budite dobri jedni prema drugima.